spremna. Ok, Serbia Start Up je događaj koji po meni treba da proširi startup kulturu, nešto što se polako i kod nas pojavljuje, ima je, malo počujemo sad tamo neki programeri prave projekte firme. Pokuša se ta cela priča proširi na nešto što mislim da je za ovu zemlju dosta bitno, to su i neke druge oblasti. Prvenstveno mislim na agrobiznis, ali takođe ovaj događaj je napravljen tako da mogu da se prijave i ljudi koji imaju poslovne ideje koji su iz alternativnih oblasti za nešto što se smatra startup kulturom. To su stvari koje idu od ručnog rada do ne znam, reciklaže, ambalaže. I ideja je da probamo kroz ovakav jedan pristup da jednostavno spojimo ljude sa idejama, sa ljudima sa parama i da probamo da napravimo nešto što je dobro za sve.